A za ostale dane i cijeli video, znači, kao što sam već rekao, Balkanjeros. Ne gaming, znači samo Balkanjeros, to nam je vlog kanal, tamo imamo i ostale vlogove i ko eto nije tamo abonirao, nek slobodno subscribe se. I eto, ako vam se sviđa, lajkajte, komentirajte, pišite šta bi još volili da vidite. Evo ovako ljudi, izglasali ste da napravim nešto malo vloga. Evo idemo na aerodrom. Punica vozi. Jason je tu. Jason? Ana. Wie heißt dieser Ort, wo wir gehen? Lagos, Portugal. Lagos. Ja. Znači Portugal, Lagos. Eto, pa se vidimo u Portugalu, ako Bog da. Ako stignemo na led, pošto punica se zabrinula, nećemo moći stignuti na led. A imamo još 2 sata fore, eto, da stignemo. Direktorica. Vidimo se u Portugalu. Navigacija kaže još 9 minuta smo na aerodromu, znači Baden-Baden. Nisam i to znao da tu letim, ali mislio sam da je Stuttgart ili Frankfurt. Jason, det guckt die auf die Seite. Ovako izgleda put do Baden-Baden. Naravno, Baden-Baden Flughafen, aerodrom. Nach 600 Metern rechts abbiegen auf L80. Još 9 minuta ovako, pa se opet čujemo kad budemo tamo. Uživajte. Evo ga, stigli smo. Idemo za ovaj gore Faro je naš sljedeći, ali žurimo pa se opet čujemo. Evo ga. Znači čekamo. Evo vas sad našla priča. Evo sad čekamo, znači gate 5 da nas puste i idemo gas. Znači, malo Kutuzli aerodrom. Evo nas u avionu. Stigli smo u avion. Jason nam je plako. Jasona strah. Ti na tank? Papa šta? Eto sad, sjeli smo, smjestili smo se. Samo još da poletimo i sad se vidimo ako Bog da tamo u Lagosu, Faro, Portugal. Evo nas ljudi, poletili smo. Jasona je prošlo strah, nije više. Ja? Jasona nije strah. Nije strah. Ja. Nije Jasona više strah, ne plače. Evo malo da vidite izvana. Dobro, evo da sad još 3 sata i stigli smo. Eto, javljam se opet tamo kad sletimo. I ovako smo mi provodili vrijeme dok smo letili. Ja.
papa. Ok. Da ništa. Ovako update. Sad smo stigli u... Wie heißt dieser Ort? Das ist ja noch nicht das da. Ja, sad se vozimo do Lagosa, do hotela, pa ćemo dalje, znači. Jason je tu. Sleepy. Echt? Schlafen? Evo malo. Stigli smo pred smještaj. To je ovo iza mene. To bi trebalo to da je. Tako da se smjestimo i idemo nešto kupiti da se jede. Gladan sam crko od glavi. I ovako evo izgleda ovo. Evo ga. Tu bi trebao smještaj da bude ovdje, tu gor. Sad čekamo da nam otvore ključ da nam donesu. Tako da vraćamo se za par minuta, idemo jest nešto. Gledajući okolo, ugleda. Daj gore Rode viče, djeco donijela. Evo mene donijela djeco. I Rode i gore. Ajmo je viče uzumirat u oko da je pogledamo. Gdje si Rodo? Vidi Rode. Eto. Evo ga ljudi, stigli smo u naš dom. Čekaj, gdje smo ušli? Evo vamo. Evo ga odavde, znači kreće, vidite ova vrata iza mene, znači tu ulazimo. Evo ga, sad ću vam prebaciti u kameru. I taj rad, znači ideš odmah ovamo u dnevni boravak. Dnevni boravak. What's up, girl? Tu kuhinja. Detalje ste vi vidjeti na onom Balkanieros kanalu ba. Ovdje jedna šlafca ima spavača, tu je kupatilo. Mali je gladan, moramo ići. Tu je još jedno kupatilo, evo ovdje je spavača. Ovdje dole ispod imamo, vidite, ljudi igraju tenis, a pogled iz kuhinje tamo ima bolji pogled, ali sad je i vrijeme malo zeznuto, magla. Tamo daleko se vidi okean, znači more. To ćemo možda sutra tek da vidimo, znači. Sutra ćemo tek to da vidimo, evo ovako je to tu. Bilo je ovo na brzinu, na onom kanalu tamo Balkanieros, gdje vlogove radimo, tamo ćete bolje to sve vidjeti, sve ćemo mi pokazati. Pa ćemo tamo to sve gledat gdje šta, ovo je na brzinu. I ovo ste i htjeli da radim neki vlog za gaming kanal, evo ga. Pa ćemo se tamo gledat isto na Balkanierosu, no. Samo. Eto, idemo, mali je gladan, čao. Evo ga ljudi. Laku noć. Za danas smo završili, jeli smo. Stvarno smo kaput. Umorni smo i sutra ujutro idem po doručak, pa ćemo se opet čuti i vidjeti. Hajde, laku noć. Ne mora se zaspat. Nešto mi je vruće. Zato sam došao frižider da uzmem nešto. Da mi malo, ili da mi uspava. Smo kupili njihovo nekako
pivo. Ovo pivo, pa da vidimo. Hoće li nas uspavat? Evo ga. Argus. Original. Beer. Ajde. Da nazdravimo sa mojom frau. Take. Cheers. Izgleda tradicionalno njihovo pivo. Argus. Pa da probamo. Ne mogu da zaspanem jebote. Da ima 5% alkohola. A das ist jetzt auf Spanisch und Portugiesisch. Ja. Ja. Bira. Da probamo. Jelko tuzlansko. Cheers. Cheers. Eto. Probali smo. Dobro pivo, nije loše. Pivo ko pivo me nikad nije bilo nešto. Samo je to žedan. Pa se vidimo sutra ujutro. Laku noć. Dobro jutro ljudi. Evo ga, novi dan. Ustajemo dočkovat nešto. Koliko sati? Sad je 9:30. Znači idemo možda nešto kupiti još za doručak. Ajde se sredimo i ajmo dočkat. I evo ga, sredili smo se. Doručak klasika, znači ko kod kuće jaja. Jaja. Kafa. Tu je kafa. Ajmo što ima, rekao, ajmo šta jest. Kaže žena može, ajmo dole malo nisu cestu da probamo naći što da se jedu. Šta Bošir našao u Portugalu Aldi. Ne, Lidl. Lidl. I nauzimo sebi salama, jaja. Ne možeš ti mene baviti tu. A nemam kak bolan umoran tražiti, ja sad nešto da to idem havljati jest. Daj baš tad. Šta da se pojede ovako. Evo vidite kako. Danas je mnogo bolje vrijeme. Ali se i dalje ne vidi more tamo. Moreta. Ne vidimo moreta. Najbolje će biti do kraja godišnjeg tamo. Da jedemo sad, pa da pičimo u grad. Sad dok jedemo i danas će doći ovi kolege, poznanici što ih znamo po nas i idemo u grad onda. Pa ćemo se i tamo još malo snimat. Ajde, ćao. Doručak. Bagels. Donuts. Bagels. What is das, šta je ovo, rekao žena, uzela nam donat za doručak. Ovo neki bagels. Salam, sir, voće, margarin, eto, klasika. Da se doručkuje malo. U gradu sad da jedemo. Evo gori za mene sat, koliko je? Evo. Pa da, šta?
Evo ga, idemo napolje. Došli su po nas. Sad ćeš vidjeti lifta. U Portugalu. Yeah. Only for me. Zero? Samo za mene, znači moram. Sad ostanem ja i niko više. Evo nas na najvećem vrhu. Najvećem vrhu Lagosa. Gdje ćemo vidjeti. Puno je znači turista već sad. Van sezone. Evo ovako. Znači neću puno ovdje ja to govlačiti. Biće na onom kanalu Balkanjeros, gdje tamo već duže vrijeme vlog radi supruga, tako da ćete tam full video moći da gledate. Ovdje ću malo ukratko. Richtig schön. Svjetionik. Kaktus. Uživajte u pogledu. Ja bih auch gesagt. Man kann schon diese Boot machen. Aha. Ja, musst du, ja. Auch die kleine Boote. Die kleine, ja. Kakav pogled na okean. Da mi je dol zavirt, ali ne smijem se više naginjati dol. Ja, du kannst laufen, ich warte oben, ja? Nicht laufen. Vidi Mate ovdje, ovo je čuvar kuća, jel da Mate? Muter, gledaj, čuvar kuća po livadi. Ću ponijeti jednu. Evo jedan komadić plaže, dole. Ima neki su i razgolišili. Sunčaju se. Lijepo je, nema šta. Kažu sezoni, tamo ona strana, tamo na onoj strani, znači bude full turisti, sve znači puno. Tako da ćemo vjerovatno doći ovdje i jednom ljeti kad je u sezoni da vidimo. I kako si? Dobro, ti? Dobro. Schon mal, du kannst da irgendwo hin.
Ja, Kommst da runter. da unten, da, irgendwo von hier oben. Ja, und dann kommst du da in dieses Loch und dann da. Ah ja, da unten gibt's so ein... Aber das ist auch auf eigene Gefahr. Ne? Ljepota ljudi, ljepota. Znači ljepota. Valja doći ljeti. Treba biti sa sestrom, možda će ona htjeti. Što? Bolje ovdje neku Tursku svake godine. A, šta misliš, sister? Ovo je jedna od ovih ovako manjih plaža, ima još, ima na primjer, samo kad ideš tamo prođeš kroz ovu rupu, sad ćemo tamo otići, ideš na sljedeću ovako manju plažu, sve tako. Was ist, Jason? Was ist? Jason? Schön. Evo ovako, o ovoj rupi sam pričao, znači prođe se kroz špilju i ideš u sljedeću, na sljedeću manju plažu. Ovako, tu smo bili. Tu smo znači bili. I ovamo prolazimo sad. Halo. This is a nice cave, Jason. O ja, Oh, kako it's ovo? also a little bit cold. Cold, je, kako je hladno ovdje. Ouch! Ouch! What's here is a secret. Secret beach. Tajanstvena plaža. Oh, hier sind, i ovdje su veći talas. Größere Wellen. It's cold. I get you points. Mama gets you points. Normalerweise bis 20 bis 25 Boah. Euro Kilo Preis. Richtig, richtig teuer. Ja. Oh, that's my favorite one. Yeah. Das sind Muscheln dann, ja? Hä? Muscheln. Wow, so gut. Muscheln? Školjke. Nije za mene. Andere Art von A, Wow, wie gemein. ništa za mene. Ja volim samo kad janje upadne u more. A to iz mora mogu pojesti. Guck mal, da ist so ein Tuk-Tuk. Ja. A ovo ostalo, ove lignje, hobotnice, te rakove, ništa. Nemoj mi džaba iznositi. Šta pojdem od ribe je riblji štapić. U Aldiju kupiš se u Lidlu i baciš, to je to. Evo ovako, posle šetnje, htjeli smo sada jedemo, ali izgleda da je zatvoreno. Preko puta ovaj restoran. Sad smo naručili da jedemo, da pijemo. Kao neko predjelo je ovo, maslinovo ulje i bijeli luk.
sa vrućim hljebom. Znači maslinovo ulje i vruć hljeb. Yummy. Schmeckt, Jason? Bread good? Evo ga, pivo je stiglo, San Miguel. San Miguel je to španisches Bier, ja? Špansko pivo San Miguel. Gospođa pije bijelo vino, kisela. Živjeli. Evo ovako, Bošnjo je uzeo meso, nikakve ribe, samo janje, rekao sam, iz mora jedem. Evo ga ovako, znači neka mesina, govedina, šta je, nemam pojma, sa tom salatom, što znači cheat day. A žena je uzela neke, what's the name of this? Makrele. Znači makrele. To ona mora jesti, ja ću samo taj rad. Ljudi, prijatno. Kaj mali flajš, meso, neće ribe. Znači on janjetinu iz mora voli. Znači ljudi mogu pojesti ribe. Šta je ribe na stolu? Pogledaj šta je žena pojela. Guta? More pojesti ribe. Kein Mobil. Oh je. Schaffen wir das noch oder nicht? Weißt du? Ja, wir waren zum Beispiel Sonntag, Samstag, wenn wir rausgehen und Montag haben wir Film. Ja. Oh je. Noch Stress im Kopf, gell? So. Das war schon was. Auge! Auge! Willst du essen? Willst du essen? Willst du essen? Evo ga, desert, puding sa karamelom, sa vrućom karamelom. Ovdje je čokoladni mus. Schau mal, das ist auch gut. Das ist diese Milchlinie, oder was du gesagt hast? Nee, das ist hausgemachtes Dessert. A, okej. Evo ga ovdje, kahva znači neko žestoko piće se servira, obavezno. Znači kratki espresso i nešto je. Was ist da drin? Von was ist das gemacht? Schnaps. Von was, weißt du nicht? Medronio. Ja, Was ist Medronio? das wächst nur im Süden Portugal. Medronio. Ja. Okay. Und dann ist mit Zitronen, Honig und Zimt drin. Okay. Limon, Med, Zimt. Und diese, wie heißt diese Medronio? Okay. Znači, ovo je za mene bilo ko rakija sa slatkom. Med sam osjetio puno, med, cimta nisam osjetio. Tako da, eto, rakija i med. Što bi se reklo, medovnjače, evo šta ima dole s medom, rakija. Wenn meine Eltern mitkommen, dann ja. Jeli smo, pili smo, se vidimo opet u gradu. Sad smo na drugom dijelu Portugala gdje je dosta hladniji i vjetar.
Jer ja mislim zbog otvorenosti ove. Vidite, iza nas je okean i ispred. Vate, more isto ispred nas. Evo dole kažu da neko roni. Čim ima ovako ova dole u vodi, ova kao zastavica. Ne znam, vidite li vi sad, evo. Probat ću da fokusira. Evo vidite, ta zastavica. Neko roni, znači tu. Ja mislim zbog ove ovako što je otvoreno i na drugoj strani isto ovako. Baš lijep pogled. Evo ga ljudi, ovo je poznato njihovo kao cipela ostrvo tamo što se vidi. Izgleda kao cipela. Evo vidimo jedan brod, ja mislim ovo su ronioci koji idu da rone. Tu negdje. Kao najbolje za roniti je uz špilje ove neke, kao uz kamenje ovo. Tako mi je ovaj kolega objasnio. Tako da. Oko dole, kao uz ove. I obavezno kao neku zastavu se isto moraju da stavi. Kad rone, da se zna da tu neko roni. Ja. Evo ovako kažu, davde se može za Ameriku. Preko ove strane. Znači ideš, neko dole siđeš i na brod i idemo za Ameriku. Evo, to izgleda. Pravac viče Amerika. Prate kako su im ove jebancije dole visoke jebota, do Bog dole spast. Ne znam šta bi. Čovjek je što ono islupa dole bolano do ne stijena, gledaj ono. Kaj zamisli padneš. I ovdje krš nekakav, ovo zapadne ti kamen, ono, zakačiš i sletiješ dol, zamisli to. Ba ih zapio mi kamen i upao sam u more. Ne mogu više, ne da mi se tamo bliže ići. Kud je vjetar, bro, ne smijem, evo već mi malo ljulja, a strašljiv sam visine, znači ne volim. Eno mi galeb, pa kaj dva galeba bela, u tihoj noći, leteli more, a bura je bila. Tu je svjetionik, znači 60 km u daljinu baca navečer svjetlo. km. Kaže da je ovdje lijep izlazak sunca i zalazak, ali mi ga danas nećemo vidjeti zato što je oblačno. Možda drugi put. To bi bilo za današnji dan, ja mislim nećemo više nigdje danas ići jer sunce ide, silazi dole, tako da nije nigdje zanimljivo po noći vodat, ne vidi se. Možda ćemo još idemo mi direktno kući, mi smo slabljeni. Baš smo se nahodali. Eto, idemo mi kući sad da se čujemo još kod kuće, možda jednom i to je to za ovaj dan. Vidimo se sutra opet. Evo nas ljudi sad sa ove strane ove marine, znači gdje se brodovi parkiraju. To je sad sa ove strane, s one smo strane sad prošli s autom. To je sa ove strane ovdje. Ovako. Da ne snimamo ove vamo likove i to. Ali samo evo s ove strane je restoran. Pizza Hut. To mnogo dobra pizza znači. Evo ovako, da večera se opraštamo iz kafane.
bili smo u baru, mnogo lijepom baru kraj vode. Nema više ni baterije, iza nas je marina, znači gdje se brodovi parkiraju. I tako da se opraštamo za večeras. Sutra opet drugi dan, druga nafaka. Evo ga, znači ovdje se opraštamo za današnji dan. Sutra ide još jedan mnogo zanimljiv video. Idemo na jedan izlet, ali to ćemo ostaviti za iznenađenje. I ja mislim da to neću na ovom ovdje kanalu raditi, nego ću to ostaviti za ovaj naš vlog kanal Balkanjeros. Obavezno tamo se subscribe-ajte, jer tamo izbacujemo mnogo više vlogova i izleta što se tiče. Ovo sam samo sad uradio zbog vas, što ste tražili i hvala vam. Uživajte. Dobro jutro ljudi, evo. Idem opet za doručak, već kupim. Naravno u Lidlu. Pa imam nešto tu još, jednu zanimljivu stvar da vam pokažem, znači na putu do Lidla. Pa vi pišite u komentare ko su ovi ljudi, ovi grafiti, ovo šta, kako to moglo značenje da imaš. Pogledajte kako je lijepo urađeno. Šta vi mislite? Šta veliš? Kako je značenje? Mislim grafita ovih. Na ovom jednom žutom vidim da je Wu-Tang. Evo ovdje, tu je Wu-Tang Clan. A ove ostale, nemam pojma. Ajmo, da kupimo. Ovo već gore čekaju, gladni. Evo, ko što sam i rekao, šta sam našao tu u blizini stana. Evo ga, iza mene tamo vidite, Lidl. Ali se mnogo razlikuje od ovog Lidla u Njemačkoj. Ima razlike. Mislim da se te trgovine prilagođavaju, znači teritoriji tu gdje se nalaze. Jer ovdje je drugačije, ima mnogo više izbora morskih plodova i tih zafrikancija. Pošto to sam primijetio, te ribe, onih školjki, to nemaš tamo u Njemačkoj. Onda drugo je drugačije voće i tako te zafrikancije. Da kupimo. Zafrikancije za doručak. Ovo moram kupiti. To smo već jednom jeli.
tradicionalno njihovo. Znači, palmier, nije, pastel de nata. Eto ga ljudi, doručak je kupljen. Znači mislim da bi to bilo na ovom kanalu. Ne bi sad da to bude nešto dugačko neki video, to samo eto onako pa da vidimo će li se to vama svidjet. Pa sljedeći put ako Bog da opet ako budemo gdje išli pitat ću vas, da ćemo raditi opet ovako nešto na ovom kanalu, znači da bude jedna playlista samo godišnji odmor, znači to. A za ostale dane i cijeli video, znači ko što sam već rekao, Balkanjeros, ne gaming, znači samo Balkanjeros, to nam je vlog kanal, tamo imamo i ostale vlogove i ko eto nije tamo abonirao, nek slobodno subscribe se. I eto, ako vam se sviđa, lajkajte, komentirajte, pišite šta bi još volili da vidite. I eto, hvala vam. Hvala vam od srca ako podržite video. I obavezno subscribe udarite i na ovaj i na taj Balkanjeros tamo. Samo i tako eto. To bi bilo to iz Portugala. Biće još zanimljivih stvari, znači obavezno pogledajte i tamo kanal Balkanjeros. Jer danas imamo izlet, idemo na jedno mnogo lijepo mjesto, znači neću puno da odajem, znači tamo slobodno bacite oko na Balkanjeros kanal. Eto, tako da ovdje se znači opraštamo na ovom kanalu i vidimo se znači opet kad dođemo kući na gaming live-u, znači live-a ćemo. Mora se nekad i odmoriti. Znači ljudi, veliki pozdrav i uživajte.